Стыли стыда за Бресту, прям метусом ораз положено. Пусти я сама сдал, я чё ты мало, балкона чё почему озбино. I jojojo, dobrodošli u novi klip. Ovo nije snavio klip. Ništa, uglavnom spremamo se na event u Mostar. Kiša je na polju, ali nas ne može ništa omest. Evo idemo sa nas ekipom, pa idemo dalje. Snimit ću vam sve koji ide sa mnom. Jedan dio ekipe, drugi dio ekipe snimit gore u Sarajevu. I vidjet ćemo dok ćemo sači. I evo, jedan dio ekipe je tu. Sad čekamo, to jest idemo u Sarajevo po drugi dio ekipe i bit ćemo u Mostar. Ako hoćete, mahnite za vlog, ako nećete, onako vas neće niko gledat, ja propo. Eto. Znaš, poveće gledat. To je to. Eto ga. Bit ćemo sad dalje. Thank you.
Adam
je Scar, znači bez Zajrajda. Marin Bilić, golf. Zajrajd, Volkswagen Široko, Dino Čutura. Dosta u show, Ivan Galić, golf. Best trap, naš grof. Best jab style, Osman Huremović Honda.